Ja sam obišao selo Mirko. Znam, sećam se. Hoćemo da tamo izađemo u susret. Put je da preko svog odbornika i svog predsednika mesne zajednice počnemo da rešavamo problem. Sa druge strane, i u naselju Nove bolnice i u naselju Minjilan imali smo par puta odvajanje novca u budžetu da asfaltiramo te ulice, onda na neki neobjašnjivi način ne dobijemo saglasnost ljudi da se odreknu nekog svog metra kvadratnog ispred kapije da im prođe ulica. Zadnji put u naselju Nove bolnice je bio problem kako da regulišemo vodu, kišnu kanalizaciju, odnosno kada padne kiša, kako da regulišemo taj kanal. Neki od komšija ili par komšija nisu dali saglasnost da se uradi odvodni kanal i mi smo jednostavno odustali. Dakle, mora da postoji obostrano, okay, ne samo poverenje, nego inicijativa da to uradimo. I tako i ti ljudi, i za mnoge druge ljude po mesnim zajednicama je savjet, dakle, preko svog predsednika mesne zajednice, preko našeg većnika koji je zadužen za mesne zajednice, istaknu svoj problem, dođe do nas, vidimo u direkciji da li postoji projekat za to ili radimo projekat za to, vidimo u imovinskoj službi da li su imovinski odnosi rešeni i onda posle toga radimo projekat i plan kako da planiramo i asfaltiramo mnoge ulice. Ponovo kažem, ako smo stigli do centra Gostuše asfaltom, do centra Pakleštice asfaltom, onda ćemo stići i do nekih ulica u Gnjilom.